E, vidim. Rek, evo. E, sad si. Čekaj. Evo, sad ću ovo gore. Sunce, nebo. A što je mutno? A? Mutno. Nije, evo, daleko je. Sale, alo, sale. Evo, snimam upravo sada, puštamo u 15 do 7. Lepo je vreme, sunce, mirno je i tako. Drži kole, snimi ti ovo. Evo samo ovaj da snimi ovo. I ovaj, snimamo s polja i evo za 4 minuta puštamo. Dogovorno, ajde. Ćao. Čekaj, ne valja, nešto si stisnuo. Ugasi ga i upali, ajde. Da. Čekaj, čekaj. E, mnogo si približio. O, nisam. Jesi, evo ti sad. Daj. Ne dire, ništa, samo snim. Aj. Da. Sunce izašlo. Čekaj, 42 još. Imam još 3 minuta. Ono snimim ovu stranu. Ova dva kaveta prazna. Gore ima. Jesam. Evo je trasa gde nam je čisto sve za puštanje. Imamo kontrolu policije na puštanju svedoka. Ma sve znamo. Čekaj, juj, da pređem. Osim policije niko ne smije da bije. Tako je. Ovde je lepo puštanje, širina skroz, širina skroz. Ogroman prostor, lep, nebo je čisto. Čekamo, vreme je, evo ga, 43, 40, 2 sekunde. Ovo je satelitski sat, znaš, preko satelita, tačnu sekundu mora da bude da bi oni štopali vreme prema pravo vreme, znaš. Dole je put, ali je dosta daleko put od nas. Ne, ne, dobro, imaju za izletanje. Pa da. Ne, nego da kažem na kameri, pošto vide automobili da znaju o čemu se radi, da nije to. 44 i 18 sekundi. 20, 2, 3, neka, ne, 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 ima još 15 sekundi. 20. I od broja na 5. Na 10. Aj sad, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, sad! Svi u jedno jato. Evo, jato ode. U grupi. Ima jedan u grupi. Pa izaći sad. Ovo ima jedan. Eno, ovde cela grupa prema Grdelici, skroz. Svi ovo kako izleti to? Za čas. Ja se popnem i ovde sada jebem u život. Thank you.
Ima i jaja. Evo jaja, dva komada sneli. Tišina. Evo. To je to.